Dakle, predsjednik opštine Inđija ovde gde je trenutno najkritičnije, reklo bi se, u Sremu. Kako se vama čini i šta ste učinili iz Inđije da pomognete Mitrovčanima? Na našu sreću mi u Inđiji nemamo ovakvih problema, dakle Inđija je sve pod kontrolom i zato smo sve svoje resurse koje imamo stavili na raspolaganje štaba za vanredne situacije ovde u Sremskoj Mitrovici. Od jutros je 30 ljudi iz komunalca našeg javnog preduzeća ovde koji rade, poslali smo određene alatke, tako da pomožemo ljudima onoliko koliko je naše moći. Spremni smo da pomognemo na sve načine i ja sam ovde lično kako bi koordinirao direktno sa našim ljudima u Inđiji. Ako bude bilo neophodno da se pošalje da li ljudi, da li neke mehanizacije, bit ćemo ovde i pravovremeno ćemo reagovati s vama. Hvala lepo.